Blagoslovena si, Gospodarice, jer nasluge Tvoje obučavaš za borbu protiv sveta, tela i đavola. Protiv sveta učiš nas kako da odvraćamo oči od prevara njegovi i kako da ne prione srce naše za sujete njegove. Protiv tela kako da sebe čuvamo u celomudriju i ne diramo zabranjene plodove. Protiv đavola kako da razumemo iskušenja koja nam pravi i sablazni u koje želi da nas uvuče i kako da se dejstvu njihovom sve pobudnosno protivimo. O svemoćna Vladičice, molimo te i nećemo prestati da te molimo. Bljesni munjom sile Tvoje i porazi ih i proslavi sa visine slave Tvoje svete u bici ovoj moćnu desnicu Tvoju, da opevajući opevamo Tebe mi sluge Tvoje, koje si izbavila od zala. Ti znaš, Vladičice, koliko smo skloni grehu i kako nam je mnogo potrebna pomoć Tvoja. Razgori srca naša željama nebeskim i ispuni nas duhom rajske sladosti. Uzvišavaću te, vozljubljena Mati Sina Božjeg, i svaki dan pevaću ti hvalu. Po svoj zemlji ljudi proslavljaju dela milosti Tvoje i ostrva mnoga veličaju čudesa Tvoja. Angeli i arhangeli propovedaju svetost duše Tvoje i svi sveti objavljuju krotost i smirenje Tvoje. Oči naše uzdaju se u Tebe, Gospodarice, pošalji nam hranu i piće u blagopotrebno vreme. Željnu dušu našu nasiti i nahrani nebeskim sladostima i mi, sluge Tvoje, blagosiljaćemo Te kao premilosrdnu Materu vekove vekova. Hvali, dušo moja, Gospodaricu, prisnu Djevu Mariju, neprestano hvali sve dok ne izađeš iz tela svog. Kada izađeš iz tamnice blatnog tela tvog, ona će te susresti kao zastupnica i na nepoznatom putu bit će predvoditeljka koja nosi nadu. Vojske i pukovi lukavih besova pred njenom svetlošću će iščeznuti i doći ćeš bez straha do vrata večnog mira. Slava, hvala i čast Carici nebeskoj, koja će nas sa sobom milostivo privesti u Carstvo nebesko. Raduj se, presveta prisno Djevo, vozljubljena Mati Spasitelja Hrista Boga našega, kao kristal prozirni, izvore pun nebeskih sladosti, rajska bašto preukrašena svim svetim dobrodeteljima, misaono nebo koje veseliš duše i srca naša. O najprekrasnija i preblagoslovena među ženama, oseni mene grešnoga lučama blagosti Tvojih, da u tišini i miru proživim na ovoj zemlji i u senci smrti, i potom Tvojom pomoći da dostignem otadžbinu nebesku. Hvalite, Gospodaricu, prisnu Djevu Mariju, jer je dobar psalam, milo joj je ugodna ovakva hvala, i ona je pomoćnica skrušenima u srcu i izliće na njih miomir svoga mira i blagovoljenja. Velike su milosti njene, blagodat i milosrđe njeno nemaju kraja. Susretnite sa klicanjem, u hvalama psalamskim pevajte joj. Blagovolit će Carica nebeska nad onima koji je proslavljaju i koji se nadaju na milosti njene. Hvali crkvu Božja, vozljubljenu Mater Spasitelja Hrista, proslavlja je novo blagodatni Sione, sinove će Tvoje ona blagosloviti i raširit će ih od mora do mora, dobrim mirom okružit će ih i u nadi svojoj neće se postideti. Hvalite, Gospodaricu Mariju na nebesima, hvalite na visinama, tamo gde sedi na prestolu nepristupne slave, u rize pozlaćene, odavena i preukrašena. Hvalite svi ljudi, životinji, ptice nebeske i ribe morske. Hvalite sunce i mesec, hvalite zvezde i svetlost. Hvalite heruvimi i serafimi, prestoli gospodstva i vlasti. Hvalite svi angeli i arhangeli i svi činovi vojski nebeski. Slava, hvala i čast prisno Djevi Mariji.
Preslavna Bogorodice, prisno Djevo Marija, voditeljku u životu našem, izmoli kod ljubljenoga Sina Tvoga, Spasitelja našeg, milost za nas grešne, da u veri, nadi i ljubavi prema njemu istrajemo nepokolebljivo i da se udostojimo hrišćanskog kraja. Zapevajte Gospodarici našoj Carici veliku i novu pesmu, hvale njenom zboru pravedničkom, vesele se nebesa zbog slave njene, ostrva morska i slava Siona, voda i mrazi jara, munje i svetlost proslavljaju nju, uzvišavanje njenu u grlima pravednika i hvala je njena u liku svih svetih, grade Božji Sione nebesni, praznuj zbog nje u pesmama hvale. Hvalite svi pravoslavni veliku Gospodaricu, silnu Vladičicu, nebesku Caricu, premilosrdnu vašu mater, brzu pomoćnicu, usrdnu zastupnicu, prečistu i preblagoslovenu prisno Djevu Mariju. Hvalite preuzvišene njene dobrodetelji i velika čudesa njena. Hvalite patrijarsi, proroci, hvalite apostoli, svetitelji, hvalite mučenici, ispovednici, hvalite destvenici i podvižnici, hvalite pustinjaci i monasi, hvalite zborovi svih vernih, hvalite deco i sve pravedne duše građana nebeskih, sve što diše da hvali presvetoga Gospoda i da hvali blagodatnu prisnu Djevu Mariju. Amin. Preblagoslovena si Gospodarice Marija, возljubljena Mati Gospoda našega Isusa Hrista, koji nas posjetio oplotivši se od Tebe i učini nama ljudima svojim izbavljenje večno, koji Te uzdiže iz doma Davida, sluge svoga, koji kroz ate ispuni zakletvu kojom se zakle ocima našim Avramu i semenu njegovu do veka, koji obori sa prestola silne i preuzvisi Tebe smirenu na nebesima i na zemlji, i Ti, blagodatna prisno Djevo Marija, velikom si proročicom od nas imenovana, zato što si prorekla da ćete svi naraštaji blaženom zvati, i mi Te imenujemo blaženom i nećemo prestati da Te imenujemo, o zvezdo jutarnja, koja stalno sijaš na nebu i na zemlji. Osvetljavaj nas lučama pomoći Tvoje u danu i u noći, da ne zalutamo do kraja u mraku grehovnih sujeta, jer si Ti slava nebesa i naša nepostidna nada, jer mnogo može Tvoja materinska molitva da umoli za nas nebeskog Vladiku, kome nekaj kao premilosrdnom Bogu našem i Tebi, kao usrdnoj zaštitnici našoj, od nas grešnih čast i slava u sve vekove vekova. Amin. Kome da zavapi, Vladičice, kome da pribegnem u ljutoj nevolji mojoj, ako ne k Tebi, Carice nebeska? Ko će primiti plač moj i uzdisanje moje, ako nećeš Ti, nado hrišćanska, i pribežište nama grešnima? Ko će više nego Ti od nesreće i u nesreći da zaštiti? Usliši uzdisanje moje i prigni uho Tvoje ka moljenjima mojim. Vladičice, Mati Boga mojega, ne prezri mene kome je potrebna Tvoja pomoć i nemoj me odbaciti zato što sam grešan, no urazumi me i nauči, Carice nebeska. Nemoj odstupiti od mene sluge Tvoga, Vladičice, zbog roptanja moga, budi mi Mati i pokroviteljka. Uručujem sebe milostivom pokrovu Tvome, samo ako hoćeš da se postaraš za mene. Privedi me grešnika ka tihom i bezmetežnom življenju, da oplakujem grehe moje. Ja u meni kome da pribegnem, sve okrivljeni ja, ako li ne Tebi, uzdanici i pribežištu grešnika. U nadi na izrecivu milost Tvoju i milosrđe,
kojim rečima da se opravdam za prestupe moje pred veličanstvom slave Tvoje. O Vladičice, Carice nebeska, Ti si mi majka i nadanje, Ti si mi uzdanje i pribežište, pokrov, zastupništvo i pomoć. Carice, moja preblaga i brza zastupnice, pokri prestupe moje zauzimanjem svojim. Zaštiti me od nevidljivih neprijatelja đavola i od onih vidljivih. Umekšaj srce zlih ljudi koji ustaju na mene. O Mati Gospoda moga Tvorca, Ti si koren svakog devstva i neuvenljivi cvet svake čistote. O Bogoroditeljko, Ti mi podaj pomoć nemoćnome od telesnih strasti i bolova srca, jer jedino Tvoje i sa Tobom i Tvoga Sina i Boga našeg imamo zastupanje i Tvojim predivnim zastupništvom neka ja budem opravdan i da se izbavim od svake bede i napasti sve silnim molitvama Tvojim, sve čista, neporočna i preslavna Mati Božja Marija. Raduj se, blagodatna, raduj se, obradovana, raduj se, preblagoslovena, Gospod je s tobom.